posetio kad je sa svojom suprugom posetio jedan od muzeja u Bazelu, dakle u Švajcarskoj, i video sliku Holbeinovog mrtvog Isusa. Znači Isus u grobu, mrtvi Isus u grobu. I on se tada zgrozio i rekao je, ako nema uskrsnuća, ako je to samo telo koje se raspada, onda nema ni vere, onda ne postoji taj metafizički plan, sve se završava i onda je sve moguće. I ako je sve moguće, ljudi će posrnuti za svim mogućim sredstvima, ništa ih neće zadržati, ništa neće da ih nadiđe u tom smislu, da ih čini, da im sputa te njihove razobručene nagone. Dakle, ali i on je spoznao suštinu jednu da je u zapadnom čoveku i kod zapadnog čoveka upravo ta slika u svesti, taj Isus koji nije uskrsnuo, nego to mrtvo telo koje se raspada. Znači, Bog je mrtav. To je bila ta poruka koju je Niče javno proklamovao i rekao da je nestao metafizički plan kod zapadnog čoveka, a to je jasno u oči Dostojevski. Iako se oni nisu poznavali u mnogo čemu, Dostojevski i Niče su bili idealni sagovornici. Dakle, eto, imamo dva velika autora, ali dva čoveka koji posve na drugi način traže Boga. Neki izvori svedoče o tome da su obojica, znači i Tolstoj i Dostojevski, posetili velike mudrace, isposnike ruske koji su živeli povučeno, prosto kao oni indijski sanjasini, negde u divljini. I kada su otišli da razgovaraju sa njima, jedan od tih staraca je izjavio da za Tolstoja da je on izuzetno gord čovek i nije se nadao da će ovaj doživjeti neko spasenje, a za Dostojevskog je rekao čovek koji se prilično kaje. I na neki način i junaci Dostojevskog od Raskolnikova doživljavaju to kajenje, prolaze kroz to kao neku vrstu duhovne kristalizacije. Za mene je Dostojevski, evo za kraj, najveći romanopisac svih vremena, svetski romanopisac svih vremena i više, naravno, volim i preferiram Dostojevskog, ali se naravno divim i Tolstoju. I svaka stranica koju pročitate tih klasičnih dela je jedno vrhunsko zadovoljstvo. I nećete potrošiti ni jedan sekund ako se družite sa tim knjigama i sa tim autorima. Zato ih vredi pročitati, bez obzira koliko su oni različiti, na neki način svi ti glasovi, svih tih velikih umova stiču se u nekom kosmičkom prostranstvu i stvaraju tu jednu tačku, tu genijalnu tačku, gde, ja mislim, sve duše na kraju putuju i tu završavaju.